Alo, ljudi. Ajde, čekaj, ti ko si u jutru? Ti ko si u jutru? Ajde. Snima on, on se od 7 minuta snima. Ej, što te da je? Ha, kako pička se neka boji glasi? A ne može! Neću pika mi, sajim tomu, sajte. Ođe, jelamo se, kako se ovo ću pisa me. Držite ovo da ne radi. Dobar! Jebo budale. Da vidimo kako se da. Da vidimo. Lepo.